trudnu ili da je daju u neku školu, a ne da je 4 godine da se ona vuče po rijalitima. Pozdrav za sve. Hvala. Pozdrav i vama, gospođe. Evo, ja bih da odgovorim. Ovog našeg razgovora, tako da nije čula moju izjavu po svemu ovome, po povodom Miljanine trudnoće i rijalitija. Ja sam sve objasnila, da je to bila njena želja, da ja ne mogu da je zavežem kući, njoj smeta mir i tišina, naučila je da živi taj život sa ljudima, da bude ona temperamentna, a ja da ulazim, prvo me nije poslušala da uđe. A sada ja da ulazim, da izvlačem nju iz realitija, na pamet mi ne pada. Neka radi šta god hoće. I ne stali gospođe još na vezi? Nije? Nije. Ja sam da kažem još da baš kada smo pričali o onom, mislim, danas, znate same kakva je situacija po pitanju bebe, trudnoće, ono, jedva, Ja to bolje znam od vas. Pa da, to sam htio da kažem i onda da. Sam rekao njemu da Ja to bolje znam od vas, zato sam ja i rekla na početku da bih voljela da ona... Da, možda je bolje da izbacim što prije da sačuva bebu, zato što je 4 dana tamo... E, to je moja želja. Da ona što pre izađe iz ovog realitija, pošto nije htjela da sluša da uopšte ne uđe i da mi budemo kući. Nije, da čuje ne, vidno, prekida mi imamo i opono gledalca na vezi. Nema trećeg realitija, možda. Gospođa Miljanina mama mnogo brani svoju ćerku, ja sam nekoliko puta gledala te druge, jel? Samo utišajte televizor skroz da se čujemo preko slušalice, da ne bi dobro. Kažem da gospođa iz naroda mnogo brani svoju ćerku, ja sam nekoliko puta gledala te neke druge. Jel, programe gde ona bila i nije baš ona tako slatka, bez obzira što je sad ona trudna, neka joj je sa srećom. Hvala. Nije lepo, baš mi se ne dopada vaš odnos gospodin naroda prema Anabeli i Luni. I na kraju Kija. Kija je isto dete. Njena majka se nikad nije udala za njenog oca, znači on je čovek oženjen, ta žena je dobila kiju sa oženjenim čovekom i ne znam zašto vi sad, mislim ne vi, nego svi napadaju nešto Lunu. Kija je ušla sa razlogom da raspuri to, ali tu je, i što svi kažete, pet ljubav, nije Luna i Sloba se mnogo vole. Oni se mnogo vole i ne treba to, vi sad, mislim, neku vrku. I meni je mnogo teško isto kao što i njima teško, jer svako drugo pitanje je Luna, Sloba, pa ko da nema drugih tu igrača koji isto imaju neke svoje greške, propuste, mada ja ne smatram da je Luna pogrešila bilo šta, je to normalno, zaljubila se Sloba, prema njoj pokazuje, znači, ljubav, znači da sa Kijom je to tako, čak i ona u avgustu je, kako priča, imala, ima tu vezu sa tim Andrijom i kad nije poznala svoju sliku, kad su joj pokazali novinari, nije poznala sebe na toj slici, pa molim, mislim, ne znam sada kažem, ja puno pozdravljam Anabelu i ja bih jako volela da ona uđe tu, bar na kratko, pa eto, da ona bi bila srećnija i mislim da bi mnogo više pokazala, jer stvarno je njoj već svega dosta. Eto, toliko od mene. Jao, gospođo, da li je moguće da vi nemate kod kuće čime da se bavite, da nemate svoju decu, unučiće po godinama,
nego toliko duboko ulazite u tuđu decu, u tuđe probleme, gledate realitije kao da su to deca koje, dete koje ste vi rodili, pa ste tako, ja ne znam, žena koja ima svoju zabavu, svoju porodicu, svoje domaćinske poslove ili da izvede unuče da prošeta. Šta sam ja, šta mene briga neko dete da ja ga da se javljam i da komentarišem, da pričam, tebe sram bilo ovo. Gledaj ženo svoja posla, spremaj večeru, idi spavaj koliko ima sati, vidim po godinama da je kasno i gledaj svoju decu.